ja sam Veljko i danas ćemo da igramo Mad Battle na Myplexu. Yeah! Pa, ajmo da počnemo, Fuck you! Znači, uzeo sam kid Figo, znaš po meni najbolji, nešto kopa. Ne, ipak sam uzeo na snima Apple, snima Match, to dva. Znači, ne umijem da igram igru, ne volim je baš, ali ja mi je predložio, ajde snimaj to. Ja sam rekao, dobro, može. Fuck, napada nas lik. Tako ti treba. Šta sad tu radimo? Fuck, evo ga još jedan lik. Prebacili smo ga tamo. Čekaj, opa. Dobro, preskočio sam. Onda... Ne, baga. A šta bežite? Znači, baga, ljudi, spade slušaj. Ljudi, izvinite zbog toga. Znači, ljudi, ima 50 subscribera. Pomenuli smo, Znači, igrat ćemo 2 partije. Znači, ljudi, imamo 50 subscribera, znači, hvala za taj broj. Znači, wow. Da, ovdje sam uzeo neki ono što kopa zato što ode bolje, zato što ode samo pesak, nije konde zemlja. Ja ću prođem dole ispod. Da pokušam. Da ih prepadnem. Samo mi niko ne dođe s liđa. Zakopali smo me, valjda. Da, jesmo, zakopali smo. Okej. Fuck. Izlazim sa gore. Okej, nas je ostalo dvojica. Ne, pa mene dvojica. Bože udale. Mi smo zeleni. Pa mi ćemo i crveni. Znaš, ja ne razlikujem boje. Sad jesam ljudi. Fuck, ovo je moj. Dobro je. Žuti, jel? Plavi su se gore uštekali. Fuck. Žuti, odvamo, žuti. Nemoj bežati. Budi dobar i dođi. Dođi, plavi, dođi. Evo te. What the fuck? Uletao sam slučajno u lavu. Super. Ostali smo ja i jedan lik gore, znači moramo pobedimo. Znači kako će sad da mu priđemo. Priđemo gore, šiniti mačem i mi ćemo da padnemo. Okej, ajde da pokušamo. Okej, ovdje se ruši ostrvo. Znači, kako bi mogao to da odradim? Ajde, napašću ga ovako. Pani! Dobre! Pobjeda je! Ljudi, to je to u epizodu. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!